Sledi prelistavanje kod nas u studiju Maja Živanović, naša Maja, dobro jutro. Dobro jutro. I Pavle Pekić, glumac Beogradskog dramskog pozorišta, dobro jutro. Dobro jutro. Naš Pavle, može i tako. Ne znam da li je dobro jutro ili dobar dan u stvari. Boga mi, jutro. Jutro, meni je dan, možda i večer. Šalim se. Pavle, ili čitaš novine ujutru, voliš li ovaj miris štampe i da osjetiš pod rukama ili je ipak to elektronsko izdanje? Potpuno moram biti iskren i reći da to apsolutno elektronsko izdanje. Znači, to se radi ovo. To smo ti navikli ovako. Da. Uz kafu? Ne pijem kafu ujutru. Čaj neki ujutru? Ne, nego ustanem pa tako. Dok se razbudim, uglavnom čitam informativ. A, znači voliš da budeš dobro obavešten? Da. I to potiče odakle, glumci, jel su to kulturni dodaci više ili... Pa ima, ne, zaista ima novina koje kupujem isključivo zbog kulturnog dodatka, kao što je politika i tako, ali to su uglavnom online mediji, što domaći, što strani. I koji događaj te onako baš interesuju? Gde se zaustaviš i pročitaš ceo tekst? Iskreno. Sve što je vezano za američku politiku. Stvarno? Ja to malo pratim kao neku seriju, nešto mi je to uzbudljivo. Kao reality, to što ti rekli kad je Donald Trump pobedio. Kao reality, da. Ceo proces izbora i sad šta se dešava ovih skoro pa 100 dana Trumpove vlasti. Da, ja pratim jednu emisiju, sad konkurentska, nije tako konkurentska televizija, na HBO moram da kažem, na IPTV-u je imam, i tu ima kao pregled nedelje, ne znam da li si gledao, pregled nedelje i onda ima i sva dešavanja u Americi. Kako Trump odlučuje, kako dolazi do... Jeste, a sve kao s komičnim efektom, osvrtom, jeste. Jeste, jako zanimljivo, onako preporučujem koje nije gledao. Mada online, da gledam na YouTube. Aha, dobro. Ja gledam samo Tabuko i dovoljno. Da, to je Tom Hardy, mislim, dovoljno reći. To je, ja volim generalno filmove, serije, to najviše gledam. Game of Thrones, njihova produkcija, nemoj da zaboravimo, da. Jeste, to je ono što najviše gledam. Čekamo nastavak u junu. Da. Da. I House of Cards na Netflixu. Eto, vidiš kako sve pratimo. Sve, svaka čast. I međunarodna politika i nije samo kultura. Mislim, sad ćemo samo kulturi. Pa ćemo, potkačemo malo Francuze. Večeras u... obožene u Beogradskom dramskom, nego u Narodnom pozorištu, premijera Ričarda III, naša isto Snežana Trišić, i ona nam je domaća. Jeste, to ja duboko verujem, ne znam, evo večeras ću ići da gledam, ali pre svega po onome što sam pričao sa svojim kolegama i sa rediteljkom predstave, iako se niko nije izravno hvalio, ja imam utisak da će to biti jedna velika i značajna predstava za Beograd. To je značajan naslov, to je veliki naslov, vrlo težak, vrlo kompleksna. Ne samo što je Šekspir, nego to mu je jedna od najkompleksnijih drama i jako me zanima kako je to. I prosto jeste mesto na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Tako da, eto, večeras za sve sladokusce, premijera Ričarda III. U Narodnom pozorištu. A svakako i vezujemo ove Narodno pozorište upravo s ovakvim predstavama, pa ajde, mogu ja da kažem, ja vezujem. Pa jeste. Ali verujem i drugi, da. Pa jeste, ima čitav niz predstava, evo, to je u poslednjih nekoliko godina, od kako je Željko Hubeč, umetnički direktor Narodnog pozorišta. Narodno pozorište po mom ličnom doživljaju, ali ne samo po mom ličnom, prosto to mi pričamo međusobno, kolegijalno. Ima jedan od najozbiljnijih repertoara i najsavremenijih pristupa pozorištu, te ovim putem sve čestitke Narodnom pozorištu. Da, jako puno kvalitetnih glumaca, naravno, u svim pozorištima, ali ajde da pomenemo, kad već pričamo o Narodnom, ajde da pomenemo, da. Prvo sam htio da promenim ekipu podele, pre svega Igora Đorđevića, koji igra Ričarda III, jako teška uloga. Inače, za sve one koji su gledali House of Cards, Kevin Spacey se pripremao za House of Cards tako što je godinu dana pre nego što je počelo snimanje House of Cards igrao Ričarda III. I to je igrao nešto preko 300 predstava za godinu dana. To je skoro, znači, da kažeš, skoro svako večer sa dva meseca pauze. Kakva priprema? Zato što je, da, Richard III. Jeste Frank Underwood, predsjednik Amerike u interpretaciji Spacey. Eto, vidiš. Šta su sve spremni glumci da urade u inostranstvu? Ne znam da li su i naši spremni na tako neka odricanja. Jer američki glumci, videli smo, zbog uloge smršaju ili se ugoje po 30 km, izmene se skroz, uče borilačke veštine. Pa iskren da budem, mi smo spremni podjednako, realno. Sad to uopšte nije
floskula. Da, ali da li se zahteva to od vas? Ne toliko. Pa, ne zahteva se od nas to, jer prosto nam nisu takvi uslovi. Mislim, kako ja kažem, ako mi neko kaže ofarbaj se u plavo, jer treba da ti je ta uloga plava, ja kažem, znam, ali ja imam još 12 uloga koje ne mogu da igram plav. A u sistemu u kome si ti ozbiljno plaćen i posvećen samo jednom projektu, onda zaista je ta vrsta, naravno to ne znači da ne treba da uđeš u formu ako radiš nešto što to iziskuje ili da se ugojiš ukoliko to iziskuje uloga. Da, mada su dvije ove velike pare se vrte. Jeste, tako da ne bi poredio stvarno u tom smislu, jer nemoguće, nemoguće komparacije. U čemu sve te gledamo do kraja sezone? Pa prije svega da najavim nešto što će biti premijerno i što mislim da će biti jako uzbudljivo u Beogradskom dramskom, Ištvan Erkenj, Totovi. To je mađarski pisac, to je jedan od onako, da kažem uslovno, upotrebim taj grub termin sveta krava njihove dramske literature. To je jedan od najigranijih komada, to je jedna komedija, jedan apsurd. Totovi kao najčešće mađarsko prezime. Aha, zbog toga. Da, to je tema i mislim da su u ovom trenutku igraju dve ili tri verzije toga u Mađarskoj. I ovo je prvi put posle 30 i nešto godina da se u Beogradu postavlja taj komad koji je, moram priznati, stvarno sam napisan fenomenalno, užasno aktuelan. Ja nadam se da će biti jako duhovit. To je 18. maja, a pored toga igram sve ono što mi je na repertoaru od Elinga Mleka, Delirium Tremensa, Velikog Talasa, Sve za tebe ljubavi. Znači, ja ću sad zaboraviti, ima još jedno 3-4, ali da prosto... Dobro, ima još vremena. Danas je svetski dan knjige, ne čitamo mnogo, mi čitamo mnogo, ali deca nam ne čitaju mnogo. To ćemo posle da pričamo, ali u stvari ne moramo posle, evo ga odmah. U novostima, deca s ljubavlju tumače poeziju, između ostalog, Pavla ima i školu za mlade glumce od 7 do 17 godina. Gde, evo ja iz prve ruke, jeste na potpuno jedan nekonvencionalan način prilazi deci i to je lepo. Igramo se i trudimo se da smo ravnopravni, da. Jeste. Je li to moguće biti? Jeste. I uvažavaju sve? Jeste. Poštuju, morat ćete poslije da mi kažete kako. Ali mislim da je pora u tome što im nisam roditelj. Da. Ipak ima neka distanca. Ali evo, kaže, u sportskom centru Šumice je održano 57. gradsko takmičenje recitatora. Znači, ipak deca i dalje se trude da budu, kako treba, ne znam kako bih rekla, na sceni. I između ostalog, zato i postoje takva takmičenja. Da, bilo je... Znači, preksinoć u Čuburskom parku, 24 sata od 6 popodne do 6 popodne narednog dana čitanje poezije. Jeste, stvarno je bilo lepo, meni je bilo krivo što sam u nekom intenzivnom procesu rada, pa imam probe, predstave i tako, nisam mogao to više, ali sam šetao kućiće pa sam se zadržao. Bilo je njih više oko spomenika koji su čitali nego ljudi okolo, doduše to je već bilo iza ponoći. Ali smo stajali, onda je krenula kiša, oni su stajali po toj kiši, meni je bilo žao, ja nisam zbog pasa mogao da ostanem. Znači, baš ne vole kiša. Ne vole, ne, odmah su bili po fazonu, idemo nazad. Da, ali ima ovaj dogu i kako se zove? Kineskog ćubastog. To je neki mali kineski ćubastog. Jeste, ima 4 kg, mala devojka. Kombinacija dobro doga, i kako se slažu? Ona je gazdarica. I ja imam jednog velikog, samo jedan. Divno, stvarno, to sam vidio u parku. I dalje pričamo o glumi. Olga Odanović, dobitnica nagrade Žanka Stokić, to se sve juče desilo. Da, i dalje smo na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Veličanstvena Olga, napokon, mislim napokon Olga ima sva moguća priznanja koja glumac može da ima, ali ovo je zaista kruna. Pored Obličinog prstena, ta Žanka Stokić, samo kad se pogleda spisak dobitnica nagrade Žanke Stokić i ja, nažalost, juče zbog svojih obaveza nisam mogao da budem u Narodnom, ali su bili meni bliski ljudi pa su mi pričali da je na momente bilo potresno. Olga, pored raskošnog dara, zaista jednog od najneobičnijih i uzbudljivijih glumačkih talenata na ovim prostorima, ima i jednu... suštinsku skromnost, kao biće, kao osoba i tako dalje. I kažu da je bilo potresno
da su svi počeli da plaču kad se ona zahvaljivala i kada je rekla da je njoj gluma nešto čime leči svoje rane. Ja, to je divno. Pa to pokazuje da su najveći ljudi i najskromniji. Najčešće, da. Jeste, evo ima ovde u Blicu isto intervju Nataše Ninković, ona igra u Richardu III. Jeste, večeras. I ona premijerna na velikoj sceni Narodnog. Divna Nataša. Čuo sam od nekih kolega da je jako lepo uradila ovu ulogu i pretpostavljam da će to biti zaista spektakl. Jeste, sigurno. Festival igre još uvek u toku, ono što je obeležilo vikend za nama. Zapravo ovo je kao kraj. Valjevniku, jeste. Šta više reći o njemu? Njega pamtimo i Seksi Gradov. Da, moram da kažem jedno, pošto sam dosta sarađivao sa Ajom i dalje sarađujemo, za Barišnjikova. Dakle, on je imao neku povredu, bolest na početku ove godine i lekari su mu zabranili gostovanja, cijela ta turneja sa predstavom o Brodskom koji je uradio. Zabranili su mu, a onda je onaj poslao mail koji je poslao svom lekaru i rekao da sve u redu, on neće ići ni na kakvu turneju veliku, ali da ne može da otkaže Beograd i London. Tako da u tom smislu mi stvarno jesmo ekskluziva, čak znam za podatak da su ljudi dolazili iz Rusije, iz Engleske i masovno kupovali karte da provedu nekoliko dana u Beogradu, jer realno ovde cena karte za naše uslove je jako skupa. Jeste, ali za njihove ne. Ali za njih je jeftinije da plate avion, prenoćište i kupe, odgledaju Barišnjikova u Beogradu i vrate se u London, nego da plate 200 funti koliko je karta u Londonu. Eto, kako kultura doprinosi povećanju turističkog potencijala grada. Ko bi rekao, ti si imao izvestan angažman što se tiče festivala igre, odnosno tvoja saradnja sa švajcarcima. Jeste, sa jednom ženamskom trupom i oni sa Mandofunisa. Jedan od najuzbudljivijih savremenih koreografa i plesača koji inače u ovoj novom objektu što je u Nemačkoj od pola milijarde evra što je Angela Merkel otvarala, on je radio performans za otvaranje i on je Grk, polugrk, polušvajcarac, jedna divno iskustvo sa jednim Grkom švajcarcem, jednom Italijankom i jednom Mirkinjom, gde sam ja čitao Mandelštajnove stihove, a oni su na to plesali, bez muzike, znači samo na čitanje stihova, oni su to radili u nekoliko varijanti na engleskom, ali su hteli da im domicilni glumac, znači na maternjem jeziku, igra, govori, čita Mandelštajnove stihove i to je stvarno jedno divno iskustvo koje me osvežilo, kako kada dođu ti baletski igrači, kada imaš neki kontakt sa njima, sad ti ponekad shvatimo koliko smo mi glumci malo razmaženi, malo onako, biti čak i bahati. Dobro, to je ta simbioza. Maraton je za nama. Kaže, ko još sme da izađe na crtu Deka Mirku? Znači, godine nisu prepreka. Čovjek koji ima 91 godinu i dalje se aktivno bavi sportom, što je divno. Pavle se bavi jogom, što je isto divno. Da, da. Sjajno, dugo? Pa, 8 godina, tako. Preko 8 godina, da. Sam u svom okruženju ili negde? Ne, ne, profesionalno. Nije profesionalno, ja sam i instruktor, mada nemam mnogo vremena da imam jednu grupu koja je više kao moja dnevna soba, podrazumeva moju familiju, prijatelje i par ljudi. Evo Ivonu i mene mi se pričutiš, da se smirimo malo. Da, ali recimo moja majka je krenula da dolazi kod mene na jogu pre 2 godine, ona će sada napuniti 70, a posle godinu dana, ta 2 časa nedeljno koliko dolazi, i prvi put u životu radila stoj na glavi, to nije radila kao devojčica. Tako da zaista ima sa jogom i uopšte sa svim fizičkim aktivnostima, moje iskustvo to sa jogom je eksplicitno, da u kojim god dobu bili, mi svoje stanje možemo da poboljšamo. To je prosto stvar našeg odnosa prema samima sebi. E, jeste i uopšte, bilo koja vrsta aktivnosti se preporučuje. Pa evo, Deda Mirko je prije. Deda Mirko trči, mi ne trčimo, ali možda vi mogli te nekim minim. Da, ja sam pogledala ovdje jedan mali, kao, ne znam kako bih nazvala,
spotić, da. Jedan mali video na YouTube-u je bio o baki koja ima 100 i nešto godina. Šta radi? Koja i dalje radi jogu. Radi je posljednjih 20 godina, znači krenula u 80. Ja mislim da radi jogu. Ona vozi sama svoj automobil, ne koristi naočare. Pa kako je to moguće? Kao da ima 70 i koju. Pa da, da, da. I onda kada je pitao je novinar, pa da li osjećate neke bolove ujutru kada ustanete, da li vas nešto boli? Ona kaže, no dear, kao, ne dragi, ništa me ne boli. Rekli su mi kad budem starija. Da, to je. Fantastično. Da, tako da uopšte bilo koja vrsta aktivnosti očigledno je uvek dobrobit za naše zdravlje. Da, skoro sam gledao jednu emisiju na Discovery, dokumentarac o odrastanju, pa ima u razne epizode, pa je sad posljednja epizoda bila starost, jel, i tako dalje. Ali njihov osvrt na starost bio iz vizure ljudi koji imaju puno godina, izgledaju mlađe, odnosno imaju energije više nego prosečni starci i tako dalje. I svima je zajedničko ta velika fizička i mentalna aktivnost. Eto, fizička i mentalna podjednako važna. Pa ne možeš, mislim, budeš surovi sportista. Ništa, preporučujemo, znači, i bake sada koje ne znaju oko interneta ništa, da se malo aktiviraju, pored toga što šetaju, jer to je ipak način da malo razvijaju. Pa da većina bake već zna svašta o internetu. Moraju da bi se to u turusima koji su negde dalje. Divno. Festival srpske kulture u Istri, to smo izdvojili iz politike. Malo pre smo ispred studija komentarisali koliko je ta Istra potpuno različita od celog sveta, rekla bih, ne samo od Balkana. Jako lepa. Kako da, lepa i ne samo i ono što je malo i unutrašnjosti, ne samo što je na moru. I se puno kulturnih dešavanja tamo odigrava. I vrlo jedan specifičan mentalitet. Proveo sam dosta dobar deo svog života u Istri, imali smo kuću u Rovinju. I u posljednje dve godine, posle 20 i nešto godina, sam se opet vratio da letujem u Rovinj koji doživljavam stvarno kao svoje selo, jer tu smo bili slobodni da se niko ne gleda, trčiš gdje god hoćeš, radiš šta hoćeš. I imaju taj jedan odnos spram kulture, spram ljudi, spram života koji nama suštinski prija. I nije mi se desilo, verovali ili ne, da uđem u neku kafanu, kafić, da kad čuju dijalekat beogradski, da ne stigne neka grapa, neka čaša vina. Gratis. Gratis. Divno, lepo. Da, neočekivano, ali zapravo nije neočekivano jer oni su dosta bili potpomognuti od strane Beograđana u svojoj istoriji. To vrlo značajno, vrlo su ih vas postavili kao turistički centar. Da, zvali su ga Mali Beograd. Mali Beograd. Pa kako ne? Lepo je to, lepo je uspostavljanje kulturne saradnje, bar tu, na tom nivou nema nikakvih prepreka, je li tako? Pa sad. Kako se uzme, mislim, sa Istrom ne, generalno, ali sa Hrvatskom još uvek nismo ušli u neki, nažalost, ravnopravni odnos. Više dolaze kod nas nego što mi idemo. Da, da, da. Ne, zato nemam ja problem i treba da dolaze i treba da dolaze svi. A, mislim, što bi se nametali mi negde gde nas ne žele u tom smislu? A ne mislim da nas ne žele organski, nego mislim da je to i dalje deo neke kreirane misli, instruisane sa više stvari. Da, to je nešto što je potiče od pre 20 i više godina. Pa možda i dublje i više, ali dobro, šta nas se to tiče. Pavle, kakvi su ti planovi nadalje? Da li postoji nešto što ćeš... Već znaš neki novi projekat? Znači, 18. maja izlaze ti Totovi u režiji Ljiljane Todorovića jednom divnom podelom Dušanka Stojanović Glid, Bojan Žirović, Jova Maksić ili Saveta Orašanin i ja na velikoj sceni Beogradskog dramskog pozorišta. Posle toga znam da u junu idem da budem član žirija dve nedelje u Skoplje, gde smo prošle godine bili sa Elingom Beogradskog dramskog pozorišta i gde sam ja dobio tu nagradu, pa sad kao prošlogodišnji laureat... Pa si žirijen. Da, uživati dve nedelje u gostoprimstvu i ljubaznosti onih divnih ljudi iz Skoplja. Jeste, mi imamo dosta sličnosti sa Makedoncima i mislim da ta gostoljubivost, to je nešto što nas svakako poveze, mada rekla bih i ceo region, svi smo gostoljubivi. Jeste, jeste, ima istina, zaista. Jeste, ništa, hvala što ste bili moji gosti. Kratko nam je bilo, doći ćemo još. Prelistavlja, dođite ponovo, naravno. Maja Živanović i Pavle Pekić bili su gosti prelistavanja.